Ne znam. Gledaj, on je već možda u desku. Siniša, će zaključit motor. Ide. A? Ima li graha? Ima graha. E, neću, hvala. E, a dobar je, znaš šta, a vruć do bola. Uuu, to je dobar graha. Čekaj, da vas je ne znam, nisam prošao. Nisi po. Ne sve. Probat ćemo poslije. Spremi nam jednu porciju sa strane. Koliko je? Koliko je? Pa, što mi se nalazi? Samo da se sebi jeva.